Kako smo glupi, jebote. Možemo napravimo aplikaciju za ove neiskusne tinejdžere. Tipa, kako zadovoljiti ženu u jednom kliku. Kako? Ovako izađe ti žensko telo i ti ovako klikneš negde i ako si pogodio erogenu zonu, ona ti vikne Znam tipa koji će to da nam radi, brate. ko? Jakš. Jakš. Treba samo me spojiš s tim Jakšom da mu ja objasnim sve kako to ide. A možemo da napravimo poslije da nadogradimo, da možda lizneš. I da ovako kako lizneš. Zove ti Keo.